pozdrav svima ljudi, danas igramo Granny u nulu Zepper modu. Izvinite, prošli put sam vas trolao, zato što sam vas htio malo zeznuti kao da je to dodat novi update, a nije u stvari, to je jedan mod nulu Zeppera. Tako da i evo, to je taj dakle mod. Sad su dodali novi update, možete da klonirate Granny. Sad ćemo se zajebavati u nulu Zepper mod, sve vidim ja gdje je Granny. Imao bedlo kod, ma nema šta ni ja, druže. Ne zapao sam. Tako. Idemo sada gore. Dolazi vamo! Što se dešava? Oh my god, ljudi! Šta je ovo? Vidite šta ima ludih baba. What the fuck is mean? Jer imamo opciju da killamo jednu od ovih. To nije baš ništa. What the fuck, kakva se ovo rušenje. Evo ga prava green. I tako dalje. Znači svaka čast nulu Zepper, on će praviti svake modove. Vidite šta ovdje ima baba, ludih, zgličat će mi igrica koliko ih ima. Čekaj da poništimo malo ovdje ludih baba, najdest. Oh my god, šta je? Dolazite vamo sve. Sad će ovo. Otključave vrata. Dobar dan, sinko, dala sam goste. Mogu li da uđu, evo. Šta ćete vas? 4 tu. Došlo na slavu. Moramo da jedemo. Gdje je kuhinja? Kuhinja je tamo. Prošli ste vi kuhinju. Evo kuhinja. Hoćemo sjesti za stol. Idemo da ručamo. Čekajte, ima da za vas nađemo lubeniciju. Onako baš. Ima ovdje u frižderu lubeniciju da se pravi. Evo. Izvolite. To stavi tu na sto i onda mi jedemo. Evo možeš ti spada jest. Čekaj. Nešto mi ne ide Nemoj rušiti stol, brate, nije kulturno to da se radi. Evo vam, jete. Njam, kako ukusna ova lubenica. Izbacao sam ih sve iz kuće, nisu meni dali jedno parče lubenice. To znači si ti prava Granny. Sad da vidiš. Ne, vidite babe oči, čekaj. Vidite se za oči, mrš. Naš sam ja nešto. Nemoj, sinko, nemoj. Biću dobra. Možeš biti dobra. Hoću, nemoj mu upucati. A šta si smaraš toliko, evo neću.